A sad ćemo imati priliku slušati još dva mlada barbanska svirača. Sigurno da daju nadu da će svirka na harmonike, ali i na tradicijske instrumente nikada ne bude zaboravljena. I predstavit će vam se Gabriel Koroman iz Prnjani, Vido Kvaranta iz Melnice, svirat će balon na roženicu malu i na harmoniku. Oni su ujedno članovi Kuda Barban. Ih pljeskom, to će im biti nagrada i malo snage za u buduće, da budu još bolji.